Mislim, svesni smo svi da su se kola danas promenilo i da se sa mehanike otišlo žestoko na elektroniku. Koliko je sad lakše ili teže održavati kola, servisirati uopšte kad ti neko donese nešto, ono, ne možeš ništa da pipneš sve elektronski? Teže je i moraš da se upgradeuješ, moraš da se pečuješ. Aha. Moraš da se pečuješ stalno, i, ali ako se pečuješ, ako se upgradeuješ, ako se usavršiš. Ako se usavršiš na vreme, ostaje sve onako kao što je bilo nekada. Doduše, defektaže kvarova, znači pronalaženje kvarova je nekad bilo mnogo lakše. A zar nije lakše danas kad ti prikopčaš se na diagnostiku i ćao? Dva uređaja za defektažu ja koristim. Prvi, diagnostički uređaj, kompjuter, taj što zovu kompjuter. U razvoru imaš onaj kompjuter da ga priključiš. Drugi, alat star 100 godina, stetoskop. Verovao ili ne, kada... Šta radiš sa stetoskopom? Da, apsolutno. Znači, stetoskop je zakon. Znači, ako držiš mehaniku u malom prstu, moraš da znaš stetoskop da koristiš. Znači, stetoskop, vibracije, zvukovi, je, čuje se nešto, bato, bam, slušalice, stetoskop, pomeraš ga, čuješ razliku u zvuku, znaš šta je. Stetoskop je genijalna stvar. Genijalna stvar. To su pričali ljudi, ali nisam im nikad verovao. Kako ti, mislim, meni je jasno, recimo u mom autu, ja mu znam, ono, toliko se vozim, u njega znam u svaki zvuk. Ali kako ti umeš da raspoznaš, znači, auto koji prvi put vidiš u životu? Da nešto nije u redu. Čulna iskustva, isključivo čulna iskustva i učenje tih čulnih iskustava da zapamte stvari. I onda možeš da zapamtiš kako radi 1.9 TDI, kako radi 1.2.8 ventila, 1.2.16 ventila, 1.4.16 ventila, 1.6.16 ventila, kako radi 1.5 DCI, 1.6 DCI, kako radi 1.6 multijet, kako radi 2.3, 2.4 JTD, kako radi 2.7 biturbo. Čula iskustva. Jesu pre kola bila bolja ova mehanička nego sad ova elektronska? Da,